Ma to Italia lobe to się turyski lobe i Serbia domacz lobe. A ima kineski lobe. Bilo to najbolje mesto. Ima fabrike puno. Bići ima puno posla. Bići ima puno posla. U Srbiji? U Srbiji ima 10 lomr kući. Ima sve moje family prijatelji za ladi. Ovdje sada ima 19 ladi. Još je treba ladinik. Sada sve smo ladinici.